Ono što imamo mi po prijavnim listama je 7.500 ljudi je danas i sutra iz regiona na vakcinaciji, dakle to je ono što je brojka i najviše imamo privrednika iz Bosne i Hercegovine i Severne Makedonije, ali i dosta privrednika i iz Albanije, dakle je došlo, tako da ceo region je danas u Beogradu, a kako da vam kažem, ovo jeste jedan veliki dan i za sve nas, jer na neki način sutra ćemo ipak biti 7.500 puta jači kada se radi o tome u celom regionu, kada se radi o privrednicima i poslovnim ljudima koji najčešće i putuju i najčešće imaju susrete sa drugim ljudima. Svi smo pogođeni, posebno one ekonomije koje su dosta oslanjaju na turizam, dakle, poput Albanije ili Crne Gore, a ono što možemo da vidimo i po brojkama jeste da jeste Srbija na neku ruku uspela da očuva tu neku stabilnost u ovim teškim vremenima, ipak imamo godinu dana praktično ove svetske krize, ali u ovome smo zajedno i nikada nije bilo jasnije da iz ovoga možemo samo zajedno da izađemo. Privredna komora Srbije već od samog početka cele akcije vakcinacije smo zaista insistirali da vlada uvaži potrebu da se privreda što pre vakciniše. Znate, naravno da je važno i da se zaštite stariji ljudi, to je išlo dobro. Mi smo, dakle, krenuli prvo sa vakcinacijom privrede, dakle, organizovali smo, ja mislim da je već blizu 4.000 ili 5.000, smo samo preko nas u poslednjih nekoliko nedelja preko komore vakcinisali i sad idemo dalje. Znači, guramo, pokušavamo da motivišemo ljude da se vakcinišu, pokušavamo, razgovaramo stalno sa vlasnicima kompanija i sa direktorima, da i oni urade šta god mogu da motivišu ljude da se vakcinišu. Jer samo tako će njihove firme i njihovi poslovi biti sigurni.